Idemo. Ništa, kažem, ja Mare Turko Mare, niko živ neće nam bre tortu napravi za... Ne, to si, verovatno si objavio to. Jesi objavio to? Ne, ne, nisam, znaš da smo mi se samo pričali. Otkud torta? Ona se sama sedela. Javila nam se Vesna i kaže, ako neće niko, evo ja ću da napravim tortu. I Vesna donese tortu, kaže da je čokoladna. Ono malo jeste ovako, delo je malo skromna, ali bože mi. Da je zasedano. Zavim se. Kako je zajedno kona svadbe? Pa nikad lepšu tortu nećete probati. Ovaj, ovo je inače Vesna sa YouTube kanala Njam Njam. A.v. To znači Aleksandar Vučić, odnosno nije. Ana i Vesna. Nije, Marko Siris. Nisam ja siguran da ću provati ovo to. Pozir svim domaćicama koji ne znaju da prave slatkiše, neka se pretplate na ovaj kanal, naučit će sve od A do Š. Ja trčim kući da vežbam lenju pitu, a ovaj Vesna ćeš ti da isečeš pače. Da naravno, ovo mora da se proba. Ajde. 300. epizoda. Uvijek smo imali sreće sa tortama, a nismo sa ćevapima imali. To je neka poruka. A da li imamo sad tanjirić neki? Nemamo. Staće neko da donese neki tanjirić, ali da vidimo mi... Da mi samo vidimo kakve pozicije... Samo je pidigni malo da mi to ocenimo. Da vi... Ovo je takozvana... Ovo je takozvana torta bez kora, čokoladna. Ne, ima tu četiri spora. Četiri sprata. Ima, znaš koliko nutele? E, to će tako da ostaje. Tamo novo je nož da dobro doti za ovu emisiju koja nam sledi. 300. izdanje Dobar nož zao sreda od 20 i naravno Njam Njam Lju. A.V. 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 A.